Pa tvrdi, ako može da upadne u kadar, ajde dođi. Čao. Čao se kao iznenađenje života. Ali stvarno si iznenađenje. Malo pre sam rekla da si morao da odeš. Treba podrška. Šta smatraš da treba da proverim na svom YouTube kanalu ove godine? Da budeš luđa nego ikad. To tebe očekuje 2021. Ćao, ja sam Ena Čubrilo, poznatija kao Ena Luna. I dobrodošli u 24 pitanja na kanalu 24 sata. Definitivno da to nije baš lako, ali mislim da je to više vezano za pevačice, glumice, odnosno javne ličnosti koje ne pokazuju toliko svoj privatan život i onda ljudi kada jel, nemaju dovoljne informacije o nekome, vole da fantaziraju i izmišljaju, a nekako mi smo spontano postali javne ličnosti. Ja i dalje sebe ne smatram tako javnom, jer sam i dalje samo zastupljena u digitalnim medijima, a ne toliko u tradicionalnim. Tako da mislim da je to negde doprinalo tome, a i prosto vodim takav način života, porodičan, majka sam i vodim računa o svemu što plasiram na društvene mreže. Meni je jako žao, on je inače sa mnom ovde, ali smo morali da se razdvojimo zbog gužve u Beogradu i da relociramo snimanje. Često mi prigovara, zaista. Najviše je to vezano za neke moje modne kombinacije i izbore koje on možda ne odobrava. Itekako i svake godine to radim. Ali opet veoma je zabavno, dinamično i kada prestane jednostavno nedostaje mi kamera. Iako tokom godine nisam toliko aktivna na YouTube-u, eto onda se posvetim potpuno u decembru i trudim se da ispunim svojim pratiocima želje da snimam videe koji ih najviše zanimaju. Najbolja hrana je definitivno bila kod Kokija, a najbolja atmosfera i prava žurka se spontano desila kod Kristine. Mislim da smo se generalno sjajno zabavili i da iako je moja večera bila totalni fail, naučila sam iz svojih grešaka, tako da ove godine ću se potruditi da poboljšam svoje kulinarske sposobnosti. Ima ih mnogo, zaista mnogo. Moram sada da uzmem svoj telefon. Samo jedan sekund. Pre neki dan sam naišla na ovu fotku, koju sada i držim na pozadini, ne znam da li je vidite. Snimit ćemo je posle. A to je fotka kada je moja ćerka Nastija imala nekih 6 meseci, čini mi se. I to mi je u tom periodu bila njena omiljena fotka i znam da imam i Instagramu, tako da, eto, neka to bude ta uspomena. Hvala. Mogu samo da kažem hvala i svakodnevno kada komuniciram sa svojim pratiocima, čujem i ja takve reči i pohvale, tako da zaista mogu samo da se zahvalim od srca. Mislim da bi to bilo jako zabavno i da bi mnogi se pokazali u raznim situacijama kako zapravo reaguju. Zato mi se dopada taj reality format, ali nisam sigurna da bih se usudila na to. Definitivno ekipa iz Večera za 5, što uključuje nas 5. Mislim da smo odgovorili na pitanje. Fantastično, zaista imamo odličan odnos. Ja sam učestvovala u Makeup and the City serijalu, za čiji projekat je bila zadržena devojka koju slučajno srećem ovdje u sred snimanja, ja ne mogu da verujem, gde su učestvovali 3 devojke iz Hrvatske, Martina Bos, Paula Šik i Teodora. Tako da,
sjajan odnos imam sa njima i dan danas smo u kontaktu i kada se vidimo i ako sam ja u Zagrebu ili ona u Beogradu uvek se nađemo, a Jelenu sam upoznala prvi put na snimanju u decembru i stvarno je sjajna, potpuno me oduševila što je potpuno ista kao na svojim društvenim mrežama, što ja veoma cijenim i poštujem, tako da stvarno sve reći hvalim za devojke iz Hrvatske. Definitivno ne vidim sebe u snimanju nekih videa koji uključuju članove moje porodice, prvenstveno zato što oni nemaju taj izbor od ljudi koji je upravo stigao. A drugo, zato što smatram da bi to bio taj neki zaista iskorak u reality koji ne želim na svom kanalu. U suštini imam sreće što moji prijatelji zaista rado učestvuju u snimanju mojih videa i nama je to negde jedan kreativan i zabavan vid druženja. Evo, može i da potvrdi, ako može da upadne u kadar, ajde dođi. Ćao se. Ćao se. Kako iznenađenje života. Ali stvarno si iznenađen. Malo pre sam rekla da si morao da odeš. Treba podrška. Šta smatraš da treba da promenim na svom YouTube kanalu ove godine? Da budeš luđa nego ikad. To tebe očekuje 2021. godine. Zbog čega ja njega često ovako izbacim iz svojih videa. Ali eto, neka ovo bude odgovor. Ne mogu da kažem, smatram da je ove godine, tačnije prethodne, većina marketing budžeta usmerena na digital, tako da nismo toliko osetili posledice pandemije, ali na ekonomiju naravno, ali ne mora da znači da to neće biti slučaj ove godine, što se naravno nadam da se neće dogoditi. Iskreno, jako teško se ponovo zamišljam u kancelariji i da, ja svoj posao sadašnji i dalje posmatram kao hobi i rekla sam dokle god je tako, dokle god mi je zabavno, dokle god se dobro osjećam u tome što radim, do tada ću se snimati, fotkati i raditi na društvenim mrežama. Ne mislim tako. Smatram da je engagement, odnosno generalno statistike u koje imamo uvid na svojim društvenim mrežama, jako dobra stvar jer nam pokazuje šta se to ljudima dopada kod nas, a šta im se manje dopada ili apsolutno ne dopada. Tako da možemo da utičemo na našu kreativu i da privučemo više publike ili je zadržimo, što nam je naravno i cilj. Veoma mi gode razne iskustva koje ovaj posao pruža, upoznavanje mnogo ljudi iz različitih sfera, održavanje raznih događaja, naravno u normalno vreme, koji su, onako da kažemo, nedostupni širim narodnim masama i ljudima koji se bave nekom drugom vrstom poslova, tako da je to veoma sve zabavno, putovanja pogotovo. A ono što ne volim je to što, iako je ovaj posao nov, isti je kao i svaki drugi, te postoje spletke i razne stvari koje se dešavaju na bilo kom drugom radnom mestu. Apsolutno ne. Ne bih voljela da Nastija od mene zahteva kada malo poraste da uopšte ima neku društvenu mrežu do nekih određenih godina koje ću ja, ko zna u budućnosti, koliko pomerati granicu, ali dokle god budem mogla da je pomeram, svakako da hoću, jer stvarno ne vidim da je mesto deci u toj meri da se eksponiraju na društvenim mrežama. Nebrojeno, mislim kao i svaka druga mama. Ha ha!
sportski tip. Trenirka, trenirka. A, trenerka. Trenerka. Da, sportski tip je možda bio nekad davno. Podržavam u svemu što radim i to mi je jako važno. I na taj način negde iskazuje svoju ljubav i poštovanje i nakon toliko godina koliko smo zajedno, a to je preko 10. Pa definitivno da i dalje preovladavaju trenerke i totalno casual stil, koji ja mislim iskreno da je ljudima dosadio. Mislim da, smo svi željni da se malo doterujemo, da se trudimo oko svog izgleda. Mislim da smo se dosta negovali prošle godine i nadam se da će se to i nastaviti u budućnosti, neovisno o situaciji. Ali eto, ja bih možda volela da se trend malo vrati. Vrati neki možda iz 2019. Definitivno da. Ja sam neko ko zaista nije mu gotov finalni make-up look, nije to bez ruža, tako da ja da. I zato kupujem mnogo više maske nego možda neko drugi. Tu je Koki, definitivno Koki. Goran jako voli portret mod, zato što je prelep i prezgodan, a Koki i ja tražimo uglove i tako dalje, evo smesti iza kamere, tako da definitivno Koki. Ako Bog da, Miami. Ja sam u Hrvatskoj veoma često, ne znam da li vaši gledalci znaju, ali takođe sam i rođena u Hrvatskoj i veoma sam emotivno vezana za nju i mnogo volim svoje pratioce tamo, tako da bih htjela da iskoristim priliku da ih sve pozdravim. Hvala vam svima što ste pogledali ovaj video, nadam se da vam se dopao, ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte i dislajkujte, što bi rekao moj drug koji je iza kamere, i vidimo se u nekoj drugoj prilici.